Zdravo, ja sam Jelena i ja prolazim kroz krizu identiteta na ovom sajtu. Odlučila sam da se šminkam, to jest da moj pas bira moju šminku. Ajde za početak, da biramo primer. Sigurna sam, inače, ovo je uglavnom sestrina šminka, ali pošto je ona otišla, sad je moja. Tako da verovatno imam još primera, međutim ja za njih ne znam. Imamo Smashbox, ovaj neki K-pop, ovaj K-pop i od Revolutiona neko sranje, šta god. Kacu, dođi. Evo ga. Da mi vidimo. Kane, i ti si došla. Ko će da mi bira šminku od vas dvoje? Koji? Žuti, izabrao je žuti. A ti, Kane? Isto žuti. Žuti mi izgleda najbolje miriše. Ok, znači izabrali su ovaj žuti Eco Earth Powder primer, šta god. Brate, ali je belo. Ovo treba i da štiti protiv sunca. Zamislite, ispalim se i ovo nije primer. Što duže ovo radim, to više mislim da nije primer. Sad je red na puder. Kacu, ajde izaberi jedan. Izaberi mi jedan. Koji hoćeš? Nemoj taj, ne. Nemoj taj, ne. Izabro je najsvetliji. O ne, ovo vidite koliko je svjetlo naspram mene. Ajde, molim te, još jedan samo da umiksamo. Molim te. Ako izabereš ovaj najsvetliji, onda... hvalim te Bože, Milano. Naravno da vidimo koji će biti blender. Ovo je korišten, nešto mislim da će taj da bira. Čekaj, ovo. Njegoj. Crni oće, dobro. Ja se iskreno nadam da vi dobro vidite, pošto ja nemam kontrolu nad tim kako snima ova kamera. Znači, izabrao je ovaj. Pošto je taj liznuo, sve ih je njušnuo, ali ovaj je liznuo. Evo Kane iza. Znači, rekli smo ovaj beli i ovaj mešamo. Stavit ću na ruku odmah. Ovo je tamnije nego što sam ja mislila. Party! Ja se jako trudim da uhvatim kacu ovamo, ali verovatno nisam trebala u stranu, nisam ni gledala. Vidite kako se krećim. To je način kada neko hoće da uvredi žensku osobu i bude kao namazala si puder lopatom. Da, i šta je problem? Šta je problem u tom životu? Ok, kad se odbio da učestvuje više, smarat ću ga ja još malo. A vidite, ovo mi nekako ne puni pore, to jest puni mi pore kako mi se ne sviđa. Treba pređemo na bronzer. Ne, korektor. Biramo između Tarta, između Catrice, Net Cosmetics i šta god da je ovo. Tamara bi me ubila sad što ne znam. Odavde šta bih hteo? Njega, Catrice. Dobro. Jao. Jao, i magare malo. Ja nisam od tih osoba što blenduje lice s vratom zato što ne želim bobuljice na vratu. Da. Ovo je malo tamno za mene, ja bih rekla. Dalje imamo bronzer. Sad ćemo da vidimo koji bronzer Kacu hoće da mi da. Imamo Too Faced, imamo MAC. Inače ovo je rumenilo, ali ja obožavam da koristim rumenilo kao bronzer. Tarte, Hoola i Kat Von D opet rumenilo. I Hoola Contour Stick. Ok. Ajde sada da ja ne bi gubila mnogo vremena na ovo. Ako vam se sviđa, napravit ću ekstremni izazov gdje će moći da bira od svih četkica, od svih pudera, od svih korektora, zato što nemam mnogo vremena i ovo sam htjela da uradim iz sprdnje, plus ako vam se ne svidi nisam uložila mnogo vremena u ovo. Ali ako bude preko 100.000 pregleda, uradit ću ekstremni izazov. Joj, što bi voljela sam stavila rumenilo, a ne bronzer. Kad su razbićete, što nisi izabrao rumenilo? Da vidimo šta imamo. Imamo ovaj Revolution highlighter, Jeffree Star highlighter, Laura Seller highlighter, ako se tako kaže. Ovaj Rihannin Fenty Beauty, Hoola, Becca, on je polomljen inače, i High Beam od Benefita. U stvari, ajde, neću Revolution jer će njega izabrati zbog pipice. Koji? Becca. A stvarno je polomljen, ja moram biti sad pažljiva kako ga nanosim. Sestrinja, ona meni tako sve da njeno što je polomljeno. Preterah. Aj jao. Da se vidi da nešto imam, nadam se da se vidi. Ne volim da stavljam na nos iz razloga što ja stalno, pošto imam alergije, stalno duvam nos i onda skinem
sve s nosa što imam. I ja sam se pomirila s tim, na svakoj slici moram da photoshopiram nos. Senka. Ovde pokazat ću vam, imam jako mnogo paleta, tako da nasumično sam izvukla neke palete. Ova je Thirsty Jeffree Star, Norvina od Anastasije, Huda Beauty, Too Faced Chocolate Bar i Smashbox. Kaću, šta želiš od ovoga? Koji želiš? Koji želiš? Too Faced, naravno. Imamo ove bojice. Neću uopšte da pitam koje će boje, zato što mu je sve isto, jer sve isto miriše. I ono, za vas koji me znate, ja se ne šminkam ništa fancy, ja samo ono, vajbujem bre, postojim. Ja ne znam bukvalno da koristim četkice niti išta. Ajmo ovu veliku, Ajmo na Salted Caramel. Kao što vidite, ja tu boju dosta volim. Ne znam, ali to bukvalno, ja samo stavim tu primarnu boju i ovu Salted Caramel i šibaj, bukvalno. Ja bukvalno ne umem ni da blendam ni ništa, ja samo postojim. Ne trebaju meni površni ljudi, sad neko misli da sam kreten samo zašto se našminkala katastrofa. Brate, ja ne znam bolje. Ja ne umem bolje. I to nije sramota. Ali činjenica jeste da ja sad malo žurim. Ok, ovo su neki ruževi, izvinite, na mojim pidžamicama. Neki ruževi koje Tamara posjeduje, ja apsolutno nemam pojma koje boje, sem ovih na kojima se vidi. Ovaj je izabrao. Fora je što ja koristim jednu jedinu maskaru i to je ova Golden Rose, jeftina maskara od 200 dinara, zato što se jako lako skida i podigne mi trepavice. Ali evo, čisto da imamo nekog izbora, imamo Lancome, imamo Ulta i imamo Lash Paradise. To je ona poznata, ne znam koji brand, volimo. Sad ćemo da imamo šta će Kacu, molim te, Golden Rose. Kacu. Izabrala. Kako ću ja skinem ovo? Ja moram neki sjaj preko ruža koji mi je izabrao, tako da biramo između Sephora, Buxon i Benefit, tako da vidjet ćemo. Izabrao je ovaj. Ja sam napravila haos od svoje sobe. To sve zbog vas. Ja sam inače od Jenna Marbles pokupila savjet kako se rešiti ovog ovde, a to je uništila sam. Znate kako? Možda sam se tukla. Šta će znati onaj prolaznik koji me vidi? Baš njega zanima, jesam si ja tukla ili se loše šminkam. Ako mi neko nešto kaže, ja ću reći gospođo, ja sam primila pesnicu u oko, vi se meni smete. I onda će biti glupo. Fora je što nije toliko strašno kad ovako stanem. A kad ovako stanem izgleda kao da mi ono ode. Znate zašto sam se zeznula? Izabrala sam ovu Amaretto, najtamniju, kao ajde da dodamo dubinu, ne budi basic bitch, ali neki ljudi su samo basic i to je okej. Dobro je da ispoštujemo Kacua sa ružem. Izgledam bolesno. Ja ne znam zašto moja sestra ovo kupila. Ali nema veze. Tu nam je Kacu nas je spasao, izabrao nam je lip gloss. Sutra malo me spasio, izgledam još gore. I maskara. Mrzim da stavljam maskaru koja nije izgledam bolesno. Koja nije Golden Rose. Mrzim. Ali je suva. Koliko dugo ona ima ovu maskaru? Bukvalno imam osjećaj kao da ih samo češljam. Nemam osjećaj da dodaje ikakvu boju ili išta. Ja seljaka koja sam navikla na kineske maskare. Dobro, ovo bi trebalo da je konačan look. Žao mi je što nemam pudera na vratu. Ako vas to triggeruje, ja ću da vas trigeram. Ja mislim da je relativno okej. Ne sviđa mi se ruž koji je odabrao. Ovo ostalo je super. Mislim, dobro, osim što sam ja zeznula svoju senku. I ne, ja ne crtam obrve. Znaš što bi to ličilo da mi on bira boju za obrve, to bi bilo strašno. Da, inače, ako želite da kupite moje majice, imate Tote Mija majice, Instagram profil, možete da naručite. Imate sliku Akane, Kač se još nije tad rodio, tako da nažalost nema njega na slici. Ali imate i mušku i žensku verziju, na obe je Akane, na ženskoj smo Akane i ja. Napred piše Tote Mija kao japanskim slovima da vas niko ne troluje što me gledate, a sa zadnje strane na muškoj majici piše Akane japanskim slovima. Tako da ne mislite, nije ništa loše naravno, nego eto, ja mislim na vas, zato što ja imam PewDiePie majicu i jednom sam je nosila i bilo mi malo neprijatno, kao da me ljudi čudno gledaju i ne želim to za vas, zaista. Mislim, ostaći u klipu.